Završio sam srednju školu u Aranđelovcu. Radio sam jedno kratko vreme nekadašnjem restoranu Lovac i prestao sam tamo, pozvali su novi iz Bajke Raštanini i tu sam, što se kaže, počeo ovaj posao da radim. To je nekad 2001-2002. godina. I tu sam i naučio i od ta, što se kaže, usavršavam i usavršio faktički ovaj posao, što se kaže, pizza majstor. Prvo moraš to što radiš, bilo šta da radiš u životu, da voliš i da imaš želju za nečim, nekim ostvarenjem u životu. Ja sam prvo radio, jel te, u Bajici, dugo godina, 13-14 godina radio kod njih. I veoma sam im zahvalan na tome zato što sam dosta stvari naučio. Se kaže, i posle sam radio tu po nekim radnicama tu po gradu i onda sam rešio, što se kaže, da ja pokrenem sam svoj posao, sam, što se kaže, biznis. Testo i pelat. Naravno, ne kečap, ne neki paradajz i nešto, nego taj pelat koji koriste Italijani. Ja koristim polpu, najbolje za to. Pa, s početka smo ručno, ali sad je mašinski, ali u principu nabavili smo mašinu koja je najpribližnija ručno mešanje. Ima malo razlike, što se kaže, ali opet ne može da se iznese sve to sa ručnim mešanjem. Trebao bi nam jedan čovjek samo da može. Ubacili smo malo tog mesa, jer opet narod voli to malo da, što se kaže, da ima raznolikost. Malo meso, malo pica, ali u principu bazirani smo na picu i pica nam je glavna stvar, što se kaže. I na nju smo najviše bazirani. To je 70% posla, što se kaže. Mada imamo i taj catering, što se kaže, za te rođendančiće, za slave, proslave, ali u principu pica nam je glavna stvar. Što masnije, to bolje. Kulen slaninica, ovako neke te šarene pice što mi dajemo, što se kaže, pravimo i po želji kako ko hoće, ali u principu držimo se tog glavnog menija da to bude kako treba. Specialitet pizza buca, top! Karadžođevi be. Pa buc. Buca, što se kaže, ma, pa ide slaninica, ide kulen, ide pečenica, malo te ne sve, što se kaže, jel opet, specialitet treba bude specialitet. Naravno, ne treba bude to nabacano, ne znam koliko, naravno. U jednom zalogu treba da se oseti sve. Imam iz Bajke, jel te? Pošto sam, vidite sami, bez kose, gospođa imala primedbu na to da je tražila picu, reklamaciju na picu zato što je naša dlaku. Ja onako pojavim se, rekao, molim gospođo, kako bre dlaka. Ona kada je vidjela mene, žena se izbezumila. Stvari, to je bila dlaka sa četvrne, one turske dlake, što se kaže, što je najkvalitetnija. Spala sa strane, to je bilo hit, to je bio hit, što se kaže tako. Da, zvao nas je čovjek i naručio picu, najnormalnije, sve full, bez greške. Rekao nam adresu. Ja rekao, nema problema, rekao, možete mi samo reći otprilike gdje se nalazi ta ulica ovdje kod nas. Pa kaže, tu kod nas, kod Amana. Ja rekao, okej. Napravili, odneli, naravno, momak traži adresu, ne može da nađe. Živ. Mi pozovemo čoveka i sve to, međutim, ispostavi se da je tu u Beogradu. I onda je rekao, ja zovem čovjeka, kažem, druže, brate, prijatelju, mi smo iz Lazareca, on čovjek, onako, iznenađen, kao daj, kao nemoj da me zezate, rekao, baki, ozbiljno ti kažem. Kao klinci što su skoro bili, naručili dve velike pice, ostavili broj od drugara, mi ga pozovemo, rekao, gotove su pice, kad će da ih pokupite, on kao, kakve pice. Ja rekao, druže, tako je, tako je, kao nisu mi naručili, klinci, bukvalno možda 13-14 godina. Javi se njegov otac i koji se već puka slučajno, znam čoveka, razumiješ? Ja ko baki takva i takva stvar, on kaže, ma to se klinci šale. I bože, ja nazovem, nađem broj, nebitno kako, od tog malog što je zvao. I nazovem, on trčao smeka, pa rekao, prijatelju. Naravno, odeli smo pizzu ljudima, uzeli smo, razumiješ? Ali bila je dobra, dobra šala, što se kaže. A klinci, šta ćeš? Pa ne bi trebao 3-4 minuta plafon, jer sve preko toga gubi svojstvo. Gubi se kačkavalj, gubi se ovaj nadevi od ozgo i onda sve to postaje i kruto i krto. Zbog toga one pice što se peku u peć, u relnama kući, nemaju dovoljnu temperaturu i gube. Zato ostane tvrda, onako hrskava mnogo.